Pozdrav gledalci YouTube-a, u ovom videoklipu po vašem zahtevu ja ću pričati o tome da li treba vratiti odsluženje vojnog roka. Da počnem prvo sa mnom, kao što neki od vas znate, ja sam ne samo da sam služio vojni rok, nego sam već radio kao profesionalac, to jest kao ugovorec. Pa da počnem kako sam se i prijavio i sve to. Ja još od malena bio sam teška prženica i za oružje, i za vojsko, i za policiju. Baš sam se dvoumio da li kad završim srednju školu ću biti vojnik ili policajac. Nešto od toga sam uvek maštao, uvek sam želao. Teška prženica za oružje, mislim, da vidite samo stare postere koje sam imao u sobi. Znači, specijalaca, oružja, ni posteri iz kalibra, znači onog časopisa za oružje, mislim, bio sam teška pržnica. Mislim da se nalažemo, i dalje sam, ali znači, znate, još i od starog kanala fazom da ja obožavam oružje i da to je neka ljubav koju sam imao od malena, mislim od rođenja, ja stvarno ne znam kad je to stvarno počelo. Uglavnom, kako sam ja uopšte se prijavio za vojsku? Zašto nisam, mislio sam možda bi bolje da idem u policiju, ali desila se tragedija 2004. onaj progon Srba sa područja Kosova i Metohije. Palili su crkve i to je izazvalo neki bes u meni kad sam to video. Ja sam se odmah prijavio, odmah, bukvalno dobrovoljno sam otišao u vojni odsek, još imao sam 16 ili 17 godina i kažem ja hoću da idem u vojsku i hoću da branim svoju državu. I dok sam čuo svi gledaju da izbegnu, jao, ne mogu, jao, fakultet, jao, odmah hoću u vojsku, odmah hoću. Fazon je mi kao, pa koji rod, hoćeš PVO, hoćeš pešadiju, hoćeš, ja samo specijalnu brigadu, specijalne jedinice. Pa dobro, ima i drugih rodova, možeš da služiš i u logistici, možeš da služiš kao što kažem u artiljeriji, ma ja specijalna brigada i ništa drugo, ma teška prženica bio. I oni, dobro, ajde, fazon, jer nisam znao tada, ali ako se prijavite svi iz specijalne brigade, svi koji su otišli u specijalnu brigadu, to su dobrovoljci. Znači, isključivo samo primaju dobrovoljno. Nikog ne teraju da idu u specijalnu brigadu. Nego ako se prijaviš dobrovoljno, onda, i ako ukažeš želju za to, šaljite u specijalnu brigadu. Uglavnom, ja sad, završim srednju školu, krajem 2007. ja odem u taj VMC, oni rade uho, grlo, nos, sve živo, psihotest, visinu, težinu, sve izmere, znači kako vidiš, kako čuješ, sve, inteligenciju i to. I onda ponovo me pitaju gde želim da idem, oni kažu hoćeš li u gardu, hoćeš li ja specijalnu jedinicu, i oni me napišu tamo da idem u gardu, znači kao zbog visine verovatno. I ja dođem prvo u pešadiju, ja u šoku, ali zapravo to je bio obučni centar Stevica Jovanović i ja mislio, mislim, tu je pešadija, ja nisam znao da tu posle svi rodovi vojske završavaju tu osnovnu pešadijsku obuku i 3 meseca, i onda narednih 3 meseca ako si dalje u pešadiji ti dalje ostaješ u toj kasarni, ako si tenkista odeš tamo, ne znam, u Niš, ako si PVO, da li u Jakovo ili gde već da se pošalju, znači artiljerija ide na jednu stranu, PVO na drugu, svi se tako posle išalju iz te kasarne, znači pošalju se u razne druge kasarne da imaju drugu specijalističku obuku, znači MBHO, znači nuklearno-biološko-hemijsko u zaštitu, ima, znači šalju se svuda. Uglavnom, ja da samo objasnim kakav je prvi osjećaj kada dođete u tu kasarnu, znači prvu sva što uradite, odmah na šišanje kovcu, znači imaš neke 6 frizura, imaš da biraš, fazon odmah, ko se nije ošišao kao ja, na primjer, ja došao sa dugom kosom, metalac, znači dođem tamo, odmah me ošišaju, odmah me ošišaju, znači kovcu, znači kratka frizura,
Tamo dobiješ A i B komplet, A komplet uniforme je uniforma isto što i B, znači ona M93, fenomenalna uniforma, samo glanc nova. I to služi samo isključivo za svečanosti, za zakletvu, za izlazak u grad, za takve neke stvari. I dobiješ B komplet da izvršavaš manevre, znači ono, za obuku, za trčanje, za puzanje po blatu, to je B komplet. I dobijemo ta dva kompleta, dobijemo naoružanje, dobijemo sve dobijemo. Ono, manjerku, dobijamo onaj borbeni ranac koji je još od drug Tita, dobijamo šlemove, i ništa, kreće obuka, fazon, ono, kako se nišani, kako se gađa, prvo učimo činove, strojeve radnje, pa puzanje, gađanje iz raznih položaja, kako se to radi, pa smo imali par bojevi gađanja, čini mi se sam ukupno ispalio 300 i nešto metaka, bacanje bombe, ja sam isto ispalio dve zolje u mom životu, tako da to je isto mnogo cool. Uglavnom imali smo obuku, moje neko mišljenje malo je zastarela, znači ono, posebno kad se premešta od položaja do položaja, da se drži za drvenu obuku puška, ja se ne slažem malo s time, zato što mislim da je to prevaziđeno, ali ajde, to i sigurnosti urađeno. Najgore je to, pošto se ta obuku tako isto trčimo i kao profesionalci, ajde kao ova obična vojska zbog sigurnosti, ali dobro. Uglavnom imali smo, da kažemo, okej obuku. Hrana, evo šta vas čeka od hrane, znači najgore je doručak, znači tu imate uvek kuvana jaja, znači ja sad ne mogu kuvano jaje da pogledam očima s obzirom koliko sam ga jeo kao vojnik. Znači imate kuvana jaja, imate onu slaninu, odnosno salamu pod rigušu, tako smo je zvali, ništa posebno, znači hleb, hleb, jogurt i neki put viršlu i to je to. To je za doručak, za ručak i večer, to je mnogo bolje, već tu imate, ono što je najveći vrhunac, to je vojnički pasulj, to je stvarno super. Onda imamo lovački krompir, što isto nije loše, imamo ribu, imamo neki puta onu, ja mislim isto za, to je za doručak, to, kurtonka, to je kao, zove se moravska kobasica, ali zapravo baš je ništa posebno. Svi je zovu kurtonka, tako, mislim, zbog one kao ljuske koje je izgleda kao to, mislim. Niko u principu ne zna, ja sam baš morao da pogledam kako se to zove, svi to zovu kurtonka. Imamo čaj koji svi prosipaju iz određenih razloga, to što stavljaju brovno jedinjenje pa nije baš dobro za izlaske ako izađete, a pili ste čaj, tako da svi to prosipamo. I to je otprilike što se tiče hrane. Hrana, ono, nije ništa posebno, neki puta ume da bude katastrofalno loše, neki puta ume da bude vrhunska, kao kad smo jednom imali sarmu i kolače i to baš bilo dobro. Imamo neki, jednom smo imali, par puta smo zapravo imali puding i to je bilo vrh. Tako da, ono, hrana nije loša sve dok nije SDO, mi smo srećni. SDO je suvi dnevni obrok. To je tek bez veze, osim jedno ima sa kobasicom, neki dal pasulj sa kobasicom, to je dobra, to je dobar SDO, a sve ostalo, neka pašteta bez veze, znači, ja mislim da ima i na YouTube-u da vidite kako izgleda vojnička pašteta. Mi zezamo buđuša, ali nije loš, mislim ono, nije ništa posebno, ili mesni narezak. Uglavnom, to je što se tiče hrane. Da, i kad sam završio tu obuku tih 3 meseca, mislim, tu ima, pa pravo da vam kažem, znači, kao običan vojnik, ja sam tu sreo čitav spektar ljudi. Znači, imate od bogatih do siromašnih, od mnogo dobrih ljudi do kretena. Kao što kažem, svi slojevi društva su tu, ono, nose istu uniformu, svi su tu, da kažemo. Nakon što se završila ta obuka i ta selekcija i s obzirom da sam zadovoljio kriterijume za specijalnu brigadu,
posle 3 meseca ja odem u specijalnu brigadu. Jao, ja sav srećan. Samo pre toga, pre nego što sam, ja sam 2 puta čuo svoje ime na prozivci. Znači, čuo sam prozivku za gardu i čuo sam prozivku za specijalnu brigadu. I ja sada gde da idem, a ja nisam razmišljao. Mislim, garda je isto elitna jedinica i najveće poštovanje prema njima, ali kakvi, ja sam teo specijalnu brigadu, mislim, ako oboje nose crvene beretke, kakvi. Ja se tamo postrojim i fazon, onda oni mene iz garde prozivaju više puta, ja ćutim, znaš, zato što sam tu u stroju za specijalnu brigadu kad smo trebali da dobijemo prekomandu. I ovi me nađu i onda zašto se ne strujem, ja kažem pa dobio sam i ovu prozivku u specijalnoj brigadi, oni nešto pričali i odluči se da ostanem. Još me pitala neka kapetan gde bi ti, ja kažem ma ovde, znači specijalnu brigadu i ništa drugo. Teška prženica, kao što kažem. I ništa, odem ja u kasarnu Racko Nemanjić, to je nekadašnja 5000. I ništa, krene i slična obuka, mislim ono. Ali uče se tu mnogo, kako bi rekao, drugačije, sve brže, sve bolje, sve, kako bi rekao, mnogo su veći kriterijumi. Znači uvek radimo više. Znači, sviđa mi se što, na primer, mi u pešadi dobijamo jednu marendu. Marenda je u principu onaj sok od jabuke, 5 plus kao neka čokoladica, napolitanke ili zavisnosti koji dan, da li dobijamo napolitanke, da li dobijamo cipiripi, da li dobijamo medenjake, znači u principu radujemo se tome, ali u specijalnoj brigadi dobijamo puta dva. Drugačije su odnosi, znači u specijalnoj brigadi svi oficiri rade iste vežbe ono kao i vojnici. Nema tu ono, svi smo bukvalno na ti. Mislim, nije baš na ti, i dalje tu poštovanje, rede, disciplina i to. Ali kako da vam objasnim? Evo jedan konkretan primer. Znači u pešadiji kad sam bio, oficiri sede zajedno, znači svi oficiri ono kao neka ima ogradica i tu oni svi sede zajedno, jeste ista hrana, isto sve, a mi vojnici sedimo ovako sa vojnicima. Eventualno koji vodnik dođe sa nama, mada i oni sede zasebno. A u specijalnoj brigadi ne. Meni pored mene, kapetan, Boško Domazet, on sedi i jede sa mnom sve ono regularno, ono bukvalno, kako bih rekao, drugarski. Iako niko ne sumnja i niko ne dovodi njegov čin u pitanje. Pa ja se sjećam u specijalnoj brigadi pa niko ne zabušava, svi dajemo 100% snage. Znači ono, iako možeš na primjer kad trčimo ima kao neka staza pa možeš da je malo skratiš i to. Nikome ne pada na pamet, dok u pešadi bi to bilo samo, znači kako bi rekao, u specijalnoj brigadi, što mi se mnogo sviđa, ta motivacija, taj moral je na tako visokom nivou. I oficiri stvarno znaju to da održavaju. Kao što kažem, taj kapetan Boško, on onako nizak, mali, nabijen. Trebao sam da uradim, mislim svi smo trebali da uradimo 40 sklekova. Ja tad nisam bio u nekoj jakoj formi, znači za mene 40 sklekova je stvarno predstavljao problem, posebno sad 40 sklekova nije problem, ali 40 sklekova tada, da kažemo kad si ceo dan ono na poligonu, stalno radiš sklekova malo malo pa sklekovi, malo malo pa sklekovi, pa fazon, kada trčimo, držimo ovako kalašnjikov, odnosno ovaj M70 AB2, trčimo ovako, fazon, ne znam koliko, baš daleko. I onda kad dobijemo pauzu, mi spustimo to, a ruka sama ide gore. Znači, baš je jaka obuka u toj specijalnoj brigadi. Mislim, i u pešadi je, da se nalažemo, isto jaka obuka, isto nije za ono zanemariti, ali odnos tu nekako je meni iskreno, iskreno mnogo više prijel. I kao što kažem, 40 klakova ja sam trebao da uradim. I ja uradim, ne znam, falilo mi 13.
I kapetan odradi svojih 40 i kaže ajde ako ti nisi ovo, a kaže ajde ako ne možeš ti da uradiš tih 13 koliko ti je ostalo, a ja ću raditi za tebe. I on još 13 komada uradi. I onda, znaš, to te tera, mislim, taj neki pristup, nije da se neko dere na tebe, nego kaže evo ja ću raditi to za tebe. Pa tera te da izvučeš ma poslednji atom snage koji imaš, guraš i tad sam baš ušao u formu, da kažemo, za tih 3 meseca u specijalnoj brigadi, ma kakve, ja znam, pre sam mogao da uradim možda jedno, dva propadanja. Tu već jedno 15, 16, evo sad guram ono 30 komada mogu. Tako da, mogu da kažem, baš je taj odnos u specijalnoj brigadi mnogo drugačiji nego, ja mislim, u drugim jedinicama i stvarno mislim da taj odnos treba da se prekopira na sve ostale jedinice. Znači, to je moja iskreno mišljenje. Znači, bez zezanja. Mislim da treba, znači, kakav smo odnos tamo imali, da treba da se prekopira na resto kasarne. Uglavnom, obuka je stvarno dobra, mislim, u specijalnom brigadi dobijemo uvek one nove puške i u odličnom stanju, imali smo obuku isto iz pištolja, imali smo obuku, jer malo ko može se pohvaliti da je gađao iz tromblona. To je isto bio sastavni deo obuke u specijalnom brigadi, dok u običnoj pešadiji samo čuješ da može da ta M70 ispali tromblona, malo ko je imao priliku. To je, da kažemo, već kraj, ono, Kosovo je proglasilo nezavisnost, nažalost, još kad sam ja bio u vojsci. Međutim, ja sam očekivao da ćemo ići u rat, da ćemo, pošto moje neko mišljenje, sad nisam ja neki ono ultranacionalista i to, ali moje mišljenje je, kad se KFOR povukao sa Kosova i Metohije, povukli su u svoje baze, mi smo mogli samo da uđemo tu bez ikakvog problema, da zauzmemo položaj, imali bi odličan argument, rekli bi ako vi niste u stanju da zaštitite srpski narod, zato služi vojsk i bili bi u mnogo boljem položaju nego sada. Ali međutim, tadašnji političari nisu imali ono muško što muško treba da ima između nogu, nego samo nešto prete sa praznom puškom. I eto, naš narod, ne znam koliko hiljada ljudi je proterano, spaljene dragocene crkve, dragoceni manastiri, nešto što je vekovima tu bilo. I eto, to je za nas bilo najbolnije. Pa sećam se kako smo mi svi pričali u kasarni, zašto ne idemo. Bilo je par njih, jao, samo da ne dođe rat. Ali, bilo je isto nas dosta, ajmo tamo da stignemo. Ajmo da dođemo do Albanije. To je bio naš ono, baš je bio moral na jako, jako visokom nivou. Iako možda to nije se osetilo kod drugih možda starešina, ali znam kod nas vojnika baš je moral bio na jako visokom nivou. A u specijalnoj brigadi da ne govorim. Kad smo završili obuku, da kažemo, i završio sam tu obuku u specijalnoj brigadi. Inače, specijalna brigada je nekadašnja, mislim, 72. protiteroristička, 63. komandna četa, sve to spojeno u jednu jedinicu. Da, i kad sam završio tu obuku, to sve, ja sam napravio možda jednu od najvećih grešaka u životu. Ja nisam, mislim, znao sam, ali mislio sam da to pravo mogu da iskoristim i kasnije. Ja sam mogao da ostanem u specijalnoj brigadi kao zaposlen. Znači, bilo je otvoreno mesto. Ja sam znao, znači, ako odlučiš se posle završetku svog vojnog roka, ti možeš da odlučiš se da ostaneš u toj jedinici. Znači, tražiš zahtev da budeš zaposlen i da fazom živiš tu. I ja sam se zeznuo što to nisam iskoristio. Moje iskreno mišljenje. Ja mislim da je to bila jedna životna greška, što nisam potpisao taj ugovor. Ja sam mislio šta je moje tadašnje razmišljanje bilo, daj fazon, prošao sam kroz pakao, da kažem, ovih 6 meseci i
daj da napravim neku malu pauzu, znači neki jedno par meseci, fazon da odem na godišnji odmor, da odem na more, pa fazon kad se vratim, ono da se zaposle. Međutim, ja ako izađeš iz kasarne, odnosno nisi potpisao tada ugovor, fazon, onda ideš na neki jako, jako dug proces da se ponovo vratiš u tu jedinicu. I ne, kao što kažem, to je bila jedna životna greška koju sam napravio, što nisam otišao tada. Mislim, možda i nije životna greška, jer realno ne bi, sad bi bio specijalna sirotinja, a ne, mislim, ajde, sad sam u kamionu koji zarađujem, ono, mnogo, neuporedivo mnogo više para nego što bi zaradio tamo, u Pančevu, ali, uglavnom, posle određenog vremena, prošlo 4-5 meseci od kako sam ja završio, ne znam ja sad tačno, mogu se setim koliko je prošlo od kako sam završio obuku u kasarni Ratko Nemanjić. Ja odem u istu kasarnu i tražim da se zaposlim, odnosno tražim i pogledam onaj konkurs. A ja pošto poto, ja sam se najviše i danas danju najviše se ložim na snajpere. Znači, obožavam snajperske puške, evo, nekoliko godina kasnije ja sam krenuo da se bavim dalekometnim streljaštvom, znači, stvarno sam u toj temi, stvarno to volim. Ali, ja kad sam tamo trebao da pogledam konkurs, ja gledam uopšte u konkursu ima strelac, ima mitraljezac, ima ovaj koji je za BGA, automatski bacač granata. Ima sve to, ima protivterorista, ima ne znam neki diverzanti, sve to lepo ja gledam, ali nema snajperiste. Zato što, mislim, ta kasarna ima snajperiste, samo tada nije bio konkurs. Ja ništa, životom, ja tražim da budem protivterorista, odnosno da idem na selektivnu obuku. Sad je to druga obuka, to je jedan nivo više nego što sam ja bio u specijalnom brigadi. I ja podnesem ono zahtev za protivteroristu. Ja ništa, potpišem ono i kaže zvaćemo te. Dobro. Ja ništa, krenem ono, trčim, da vežbam za tu selektivnu obuku, jer stvarno pitanje da li bi prošao, ja stvarno nikad nisam išao na tu, na tako nešto. Video sam ono iz daleka šta rade, ali nisam prolazio kroz to. Video sam ono što rade, to je brutalno, ono kako se penju uz kanap, pa kako se spuštaju, pa to je stvarno ono, ne znam da li bi to prošlo. Uglavnom, prođe jedan mesec, drugi mesec, treći mesec, četvrti mesec. Ćale već vrši pritisak na mene, on ajde da se zaposliš, a ja fazon čekam posao. Kaže, pa viš da te ne zovu, je znaš. Ja šta da radim? Dobro, fazon, ajde da se ja konkurišem za snajperište, inače sam to mnogo volao. Odem ja u moju bivšu kasarnu, odem odnosno taj obučni centar. Isto u Pančevu, ali kasarna Stević Jovanović. I vidim, imaju mesta za snajperiste. I ja potpišem, hoću da budem snajperista. Prođe neko vreme i zovu me prvo ovi iz Stevice Jovanovića. Iako sam u Ratko Nemanjić podneo mnogo ranije. I oni kažu, desi, služio. Ja kažem, služio sam prvo kod vas, pa sam onda služio, dobio prekomandu u specijalnu brigadu, bio sam strelac i hoću budem snajperišac, ta pošto poto, dobro. Fazon, oni mene pošalju Požarevac na obuku. Koliko beše bilo, mislim, 6 nedelja obuka za snajperistu. I baš je bila intenzivna obuka. Znači, možda smo radili isto, kao što kažem, po nekim zastarelim kriterijumima, ali imali smo jaku obuku, uopšte, posebno tamo. Zima bila, Požarevac, ravno, zima, hladno, ma katastrofa. Znači, smrzo sam se tamo samo tako. Završimo nas nekoliko tu obuku kao snajperisti, ima dosta njih koji je palo. Baš je jaka obuka, baš je teško. Mada ja sam tamo stvarno pokazao najbolje rezultate. Imali smo 20 metaka da pogodimo 5 metaka, ne znam, za nešto kratko vreme, a ja fazon pogodio to za 7 metaka. Možda sam i ovo pogodio, samo mete nisu pale. I onda ovo resto što je ostalo, pogađao sam tuđe mete. Baš je bila jaka obuka. Smrzao sam se samo
tu najviše, najnegativnije najnegativnije iskustvo koje sam ja imao u Požarevcu jeste jedan kapetan što se življavao nada mnom. To kad je rekao, vi ste ovde svi zbog plate. I ja njemu kažem, nije tačno. Mislim, nisam mu rekao nije tačno, on kaže, jer tako. I svi tako, a jedino ja kažem nije. I onda on kaže, a nije, a zašto si ti došao? I ja njemu kažem, došao sam iz patriotskih razloga i došao sam da branim svoju državu, plus volim oružje, zato sam došao. I on, aha, patriot. I samo me zove, ajde, patriota će da čisti WC, patriota će da čisti krug, patriota, baš, mislim, kretenski. Kretenski, ono, iživljavao se, znači, fazon, vidim, baš je mene uhvatio, samo što sam mu rekao da sam došao iz patriotskih razloga. I ništa. Jedva sam čekao da završim tu obuku, jako je bila jako intenzivna, kad sam završio to, odem ja u svoju bivšu kasarnu, nakon, nedelju, dve dana, dobijem svoj vojni raspored i ništa, tako je krenulo, fazom, radim, ali obuka postala vrlo brzo monotona. Znači, ništa novo se ne radi, isto ono što smo radili kao redovni vojnici. Očekivao sam mnogo više od vojske, pravo da vam kažem, tu je krenulo jedno masovno razočarenje, posebno taj neki odnos vojnika i starešine. Isti je odnos kao kad sam služio vojsku. Isto onako deru se, imam osjećaj kao da nas gledaju kao neku, pa neću kažem stoku, ali otprilike tako nešto. Znači, stvarno, jeste da je starešina, jeste da je, da kažemo, ajde da kažemo, pod uslovima šef tvoj, ali i dalje nekako taj neki odnos ima ono, baš je težak, mislim težak u smislu, kako bi rekao, i ima tu dosta nepravilnosti. Evo recimo, kad smo imali jednu obuku, kao neko logorovanje, da li beše Đokica Petrović ili Ilija, to, zaboravio sam kako se zove general neki. Ja mislim da je Đokica Petrović. Kaže, možda greši, nemojte da mi uzmete za reč, ali kaže, dajte mi od pet vojnika, dajte mi dva najbolja i jedan najgori. Kao, ko se pokaže, taj najgori, ne znam, dobit će neku kaznu, a dvoje dobije, u stvari najbolji dobije odsustvo. Znači, nije bilo dvoje najbolji, nego jedan najbolji i jedan najgori. Od svakog tima od pet ljudi. Iako od nas, pošto smo profesionalci, svi ispunjavamo kriterijume, onda to uopšte nije ono, kako bi rekao, pravilno. Onda mi među sebe se dogovaramo ko će da bude najgori, ko će da bude kažen tada. To uopšte mi znamo unapred ko će da, znači dogovorimo se, ovog puta sam ja najgori, ovog puta onog, uopšte nije kako on zamislio. Znači, ajde među najboljima, ali ono, kako da svi koji, na primjer, ispunjavaju sve uslove, kako možeš da odrediš ko je najgori, mislim. To su isto, mislim, oprema isto je bila, kako bi rekao, lošije čak nego kad sam bio redovni vojnik. Ja mislim da se to sada promenilo, ali evo šta sam doživeo tada. Da, čini mi se da to bilo 2010. Ja sam bio postavljen na administrativnu liniju sa Kosovo i Metohije. To mi zovemo baza, znači baza Devojačka Čuka. Ja kao profesionalni vojnik na reversu uzimam rezervni par čizama. Znači da pokažem, a to služe u slučaju da su ti mokre noge, ove čizme staviš na sušenje, a nove obučiš. I to je jednostavno tako. Međutim, ja odem u intendantski servis, tražim čizme na revers, ona meni daje par čizama bez džona. Života mi jedna čizma, uopšte nema džona. Ja nju pitam lepo, a možete da mi date neke bolje čizme? Oj, kaže, ma šta će tebi bolje, vidiš da imaš te tvoje, a te čizme ti samo služe da pokažeš da imaš dva pare. To je ta logika. Ja kažem, vi zezate. Kaže, ne, ozbiljno.
I mnogi, ja nisam teo da uzmem na revers, nego mnogi vojnici šta rade, odu, uzmu tako neke čizme bez džona ili uzmu neke baš razbucane i mole vojnike na redovnom usluženju vojnog roka da daju njihove čizme, a ove koje su zadužili, odnosno koji su uzeli na revers, da to razduže. Zamislite koje je to poniženje, molite, e, ajde brate, daj mi te tvoje čizme, fazno nekako si nosio samo 6 mjeseci. A ove moje, znači, bacam. Znači, bukvalno to je tako bilo. I... mi neki vojnici odemo na vojni otpad i uzimam, kupimo nove čizme. Glanc, glanc, nove čizme. I ja pitam onako i ono, uopšte nisam rekao da sam profesionalni vojnik, nego kažem, odakle vi nabavljate te čizme, ono, čisto iz radoznalosti. On meni kaže iz kasarne Stevic Jovanović. Znači iz moje kasarne. Znači nije da država ne plaća te čizme. Znači država i tekako investira. Međutim, neko govno intendantskog servisa misli, ja da uzmem neke pare, pa da dam te čizme vojnom otpadu, vojni otpad će da proda u principu vojnicima. Jer najviše ljudi koji kupuju tu vojnu opremu su zapravo profesionalci, jer koji im treba za posao. Zamislite koji je to mrak. Pa šta sam sve nalazio na vojnom otpadu, to je ono čovek da plače. Sad ispadne da pljuje vojsku, ali ima definitivno te korupcije. Ja, na primjer, kupim M93, onaj pancir, kornjaču, sigurno ste videli. Znači, to kupim popularne kornjače, odlični panciri, fazon, da li porezni obaveznici su platili to, koliko, 2000 evra, čini mi se, bez ploča. A ja to kupio za 1000 dinara. Nego šta intendantski servis uradi, on ovako raseče sa skalperom samo onaj prvi sloj, onaj kamuflažni sloj, uopšte ne dodirne kevlara i oseče pozadi na leđima i to kao baci. To kao opravdanje, neko pere pare tu sigurno. Ja to eto tako kupim, znači samo zašijem, evo stoji mi kući. Stoji mi kući taj pancir. Brat, mislim za 1000 dinara sam ga kupio. To džabe. Džabe. A ovi koji su u intendantskom servisu, zašto bi ja, mislim, ili bilo koliko god je umešano to, ja bi njih proglasio kao državne neprijatelje. Znači ne možemo da na njih gledamo kao kriminalci koji su se nešto ugrabili. Čim ti napadneš vojsku ili čim ti oštetiš vojsku, nešto što brani državu, ti automatski trebaš da se smatraš državnim neprijateljom i nema ono sud, nema ništa, nego rat. Objavimo, država da objavi tom licu rat i da ga ubije. Nema, znači, to, ili kad neko krade naftu ili bilo koju ratnu tehniku da uništava fazon od vojske, ja bi to uveo smrtnu kaznu za to. Znači, bez razmišljenja. I to je baš, tu sam se baš i razočarao u vojsku, posebno kad su nam rekli, kao drže nam neki govor, ako imamo neki predlog za poboljšanje obuke i to, da budemo malo aktivni, jer su nas kritikovali da mi samo slušamo naređenja i to sve, ali da trebamo da mi isto kao profesionalci da doprinesemo kao toj obuci i to sve, da dajemo neke naše predloge. Ja u to vreme, ajde da kažemo, napalio sam se i rekao, ajde da vidim šta druge vojske rade. I s obzirom da se bavim praktičnim streljaštom i to sve, mi nismo imali u pešadi obuku za urbanu borbu. Ja rekao, daj da napravimo, imamo jedno strelište, daj da napravimo kao neki poligon gde ćemo da vežbamo čišćenje prostora, čišćenje zgrada i to sve. Pošto ipak smo profesionalci, mislim, takve stvari trebamo da znamo. Ja napravim, spremim dokumentaciju iz baš dosta slobodnog svog vremena, ono što ima malo slobodnog vremena i na godišnjem odmoru, ja ispišem sve to, predam ja vodniku, vodnik preda kapetanu, kapetan preda nekom da pukovniku, šta je već to bilo. Fazno, nakon 3 mjeseca ja treba nešto čistim, neko đubre, i ja prosipam onu kantu i fazno nađem onu moju fasciklu sa jogurt, onako jogurt prosipan na tu fasciklu, ono kako sam bacao đubre, i fazom vidim ni selotip nije, piše šta je predlog za poboljšanje, šta sam ono već napisao, obuke, fazom vojnik Filip Danojlić, i sada napišem po uzoru, ne znam, izraelska vojska, šta sam već napisao, ne znam, nije, to je baš bilo davno.
I fazon ja vidim ni saletit ni odlet. I tu sam ja video, znači ja sam ovdje samo brojko i baš sam se iznervirao. I normalno od tad sam dao, mislim tražio sam otkaz i na kraju, ono, posle određenog, još su me molili, aj ostani, ma viš da nema nas dovoljno, ono, rekao neću budem deo ovog sistema i... I ja mislim da je sada to malo bolje, znači nije to baš bilo katastrofalno kao 2010. i to. Ali baš u to vrijeme sam se razočarao u vojsku. Sada, tema, da li treba da bude profesionalna ili obavezna vojska? Dakle, zvonio mi telefon, morao sam da se javim i morao sam negdje da odem i evo sutradan nastavljam snimak u drugom kamionu. Postavlja se pitanje da li treba vratiti redovnu vojsku. Možda vi ne znate, ali Srbija je mahom profesionalna vojska. Ostavlja mogućnost za ljude koji žele da odsluže vojni rok, znači mogu da odsluže vojni rok bez problema. I ostavlja sebi za pravo da u slučaju rata mobiliše stanovništvo i da krene intenzivna obuka i da imaju, da kažemo, za relativno kratko vreme redovnu vojsku. Znači, redovna vojska nije ukinuta, ali sve se daje, da kažemo, sada najviše se gura ta profesionalna vojska. Sada, da li je to ispravna odluka, aj malo ćemo da prodiskutujemo. Evo šta je dobra stvar kod profesionalne vojske. Kod profesionalne vojske u principu ima mnogo jači moral nego redovna vojska. To im je posao, za to su plaćeni, bolje su obučeni. Jednostavno, to su prednosti profesionalne vojske i profesionalna vojska u principu ima i bolju opremu. Ali šta je mana? Mana je u tome što Srbija, pošto je, da kažemo, malo siromašnija država, mislim nije malo, dosta siromašna država, ne može sebi da priušti jaku, veliku profesionalnu vojsku kao što ima Amerika. To je pod broj 1. Pod broj 2, nama isto profesionalna vojska ne odgovara, zato što, bez obzira koliko ona je efikasna u ratu, nema je dovoljno da obezbedi državnu granicu. Posebno u ratnim uslovima. Šta ja mislim da bi bilo bolje i kako bi se ljudi motivisali više da služe dobrovoljno odsluženje vojnog roka, jeste da se uzme švajcarski princip ili izraelski princip. U smislu, kad ljudi odsluže vojni rok, znači da budu sastavni deo, da kažemo, vojske, ali opremu, odnosno uniformu, oružje, dva borbena kompleta, odnosno dva ova rata kompleta municije, da se sve to nosi kući. I sad ću da vam objasnim zašto. Zato što u tom, u slučaju iznenadnog napada na državu, država može za jako kratko vreme, poput Švajcarske, da mobiliše 80% sastava u roku 48 sati. To je nevjerovatno. Dok, evo šta bi bio scenarijo u Srbiji. U Srbiji, ako bi došlo do iznenadnog napada, ajde da kažemo, profesionalna vojska bi odmah reagovala, ali ne bi verovatno bilo nje dovoljno da zaustavi neprijatelja u takvoj meri da bi se mobilisala populacija, da bi se izvršila obuka, da kažemo, tih 3 meseca, da bi ljudi mogli da brane državu. To je jedan, da kažemo, ja ne sagledam problem. Imali smo obuku prilikom regrutacije, odnosno da mi kao profesionalci vršimo brzu regrutaciju vojnika i ono, trebamo da im nađemo par čizama, da im nađemo pantalone, da nađemo pušku, ta puška sigurno nije upucana, ko zna kad su zadnji put imali obuku, ne znaju ni to da koriste, ne znaju taktike, zaboravili činove, ko zna kad su zadnji put bili u vojsci, neki su čak bili za vreme Tita kad su se koristile papuke. Tako da, ne bi stvarno dobro prošli ako bi došlo do iznenadnog napada. A isto smatram da nije fair ono kad kažu dobrovoljno odsluženje vojnog roka, ono kao odgovor može dosta da znači ako ste gledali onu reklamu.
To je, ako mene pitate, glupost. Mislim, u smislu, odgovor može dosta da znači. Evo, mi koji smo se prijavili na odsluženje dobrovoljnog vojnog roka, ljudi koji su odvojili, da kažemo, 6 meseci robijali, dali 6 meseci najboljih dana svog života za vojsku, za odbranu države, nemaju ništa od toga. Nemaju ništa, niti mogu da se zaposle pre naspram, na primjer, u državnim firmama. Kao u Novom Zelandu, na primjer, ako ste odslužili vojni rok, vi imate prednost automatski nad onima koji nije. Isto tako u Švajcarskoj. Odmah vas pitaju da li ste služili vojsku. Mi to ništa, ono, boli ih uvo. Ovde se ono, stranački, to je, na primjer, problem. Zašto se ljudi ne motivišu? Ja iskreno verujem, mi trebamo da uzmemo švajcarski model ili izraelski model, kad ljudi su spremni da odvoje 6 meseci svog života za odbranu države, gde pokazuju veliki patriotizam. Treba im dati oružje da nose kući, kao što se dešava u Švajcarskoj, tako da naši generali, kada dođe do iznenadnog napada, da mogu da za jako kratko vreme da mobilišu ogroman da mogu mobilišu ogroman sastav vojske, da mogu da mobilišu čitave armije, da kažem, u roku od 48 sati. Kao, na primjer, u Izraelu ili u Švajcarskoj. To su najbolje dve vojske, po mojom mišljenju. Švajcarska vojska ima taj koncept i oni imaju 500 godina mira. Niko nije smeo da ih napadne. A ako gledamo Izrael, oni imaju isti taj koncept i pobedili su za 6 dana Irak, ne Irak, nego Siriju, pobedili Jordan i Egipat. Koliko su te države moćnije, veće, samo gledajte na geografskoj karti, koliko je veća populacija i Izrael, što bi rekli šaka jada, uspeo da ih porazi. Zato što imaju taj neki pristup. Pametna vojska, jako motivisana, obučena i spremna za rat. Dok ovi naši, mislim, okej smo naspram, da kažemo, nekih drugih, ali dalje tu ima dosta mesta da se povrati. Tako, šta je moj lični zaključak? Znači, prednosti mane, profesionalne i redovne vojske, ja mislim da treba da tu bude neki balans. Ja stvarno verujem da trebamo da imamo sistem kakav imamo, ali sa tim nekim dodacima. Znači, ljudi koji su odslužili vojni rok, nose opremu, sve uniformu, sve nose kući. Takođe, trebaju da imaju svoje povlastice. Znači, mi našim ratnim veteranima ili, kao što sam rekao, tim patriotama koji su dali, da kažemo, najbolje dane svog života za odbranu države, nemaju ništa od toga. Apsolutno ništa nemaju od toga. Znate šta imaju? Imaju u slučaju rata da njih mobilišu prvo. Neće mobilisati nekog peru koji nikad nije video pušku u životu, a kamo je držao u ruci. Neće njega da mobilišu. Nego će da mobilišu ovoga koji je služio. Tako on treba da pogine, on će prvi da ide u rat, dok ovaj pera Mika koji nisu nikada služili vojsku, tek imaju obuku za 6 meseci, dotle rat može i da se završi. Zato trebaju da imaju povlastice, na primjer besplatan prevoz, to bi bila jedna stvar. Beneficirani radni staž, druga stvar. Treće što isto smatram da bi bilo pravedno, to sad verovatno većina vas ne bi se možda ni složila sa mnom, ali to je moje iskreno mišljenje, moji kanali i mogu da kažem moje mišljenje. Ja iskreno mislim da njihov glas ljudima koji su služili vojni rok trebaju da imaju pravo glasa puta dva. Znači, kad oni glasaju za nekog ili glasaju za nešto, da se njihov glas boduje dva puta. Za razliku od nekog koji nije ništa uradio i samo gledao sebe. Ljudi koji su služili vojsku, to su u principu uradili da bi odbranili državu. Zato što vole državu i spremni su da se žrtvuju za državu. A ovi koji gledaju samo sebe, oni će da koče i zbog toga smatram da bi bilo svima bolje kad bi i bolje odluke bi se donosile u državi kad bi takvi ljudi donosili odluke. To je, na primer, znači, besplatno, na primer, primera radi, besplatan prevoz i razne druge beneficije koje još ne mogu još da se setim, možda neka besplatna letovanja i to. Ali zato da imaju obavezu da idu na redovne vojne vežbe, kao u Švajcarskoj, kao u Izraelu.
Znači, nije to za džabe. Da. To je iskreno moje mišljenje. Takođe smatram šta bi bilo isto okej, da se uvede porez na vojsku. Znači, ljudi koji nisu služili vojsku, koji su iskivirali, ne pričamo za ljude koji ne mogu da služe vojsku, koji su ono nesposobni, to je jedna druga stvar, nego pričamo pričamo za zdrave ljude koji jednostavno ne bi držali oružje ni pod razno, znači ne bi nikad služili vojsku, oni ne znam, 5% od njihovih prihoda, primjera rad, kao za opremu ili za vojsku. To mislim da je isto korektno. Takođe, ljudi koji ne služe vojni rok i koji ne mogu da smisle oružje, a žele da pomognu, pa mogu da odu u sektor za vanredne situacije ili civilnu zaštitu. Znači da imaju obuku previjanju rana, znači sva ta vojska mora da se podrži, znači mogu da idu u kuvare, mogu da idu u intendante, mogu da idu u logistiku, znači negde gde nikad neće videti oružje i pušku, mislim ima ljudi koji su pobožni, koji, ja cenim to, znači, ali moraju da doprinesu u odbrani države, to je moja mišljenja. Znači svi moraju, svi građani moraju na neki način da doprinesu za odbranu države, bilo kroz dodatan porez, što nisu služili vojsku ili neće da služe vojsku, to je moje mišljenje, ili kroz osluženje civilne zaštite, znači ono, ili kroz profesionalnu, redovnu vojsku, ili kroz policiju, znači u neki sistem, ako ste u nekom sistemu bezbednosti ili ako ste lekar, normalno da je suludo da vi nešto dodatno radite za državu. Ali to je moje mišljenje. Sad vi se složili, ne složili, ali ja mislim da bi to drastično doprinalo. Jer kad pogledamo Izrael, pogledajte šta su sve uradili i pogledajte protiv koliko moćnijim neprijateljima, koliko brojnijim neprijateljima šta su im uradili. Znači, i to je čak, i pričam i za početne dane, ono kad se tek Izrael formirao, pričam samo, a isto i Švajcarska. Švajcarska nikad, niko se nije usudio da ih napadne. Mislim, ajde, svi kažu banke i to, ali pogledajte njihovu vojsku. Neverovatno jaka, neverovatno. A imaju taj sistem 500 godina. 500 godina oni nose oružje kući. I zato, kad ih neko napadne, ti, znaš, bukvalno, ta dobrovoljna vojska je isto istrenirana kao profesionalna, samo ne koštaju državu, u smislu ne koštaju plate, a tu je ako zatreba. To je, ja mislim, najbolji način odbrane, najbolji sistem. Pored, da kažem, ono kad je totalni rat, kada svi moramo da idemo. Ali taj sistem je možda najbolji. I to je moje mišljenje. Tako, to bi bilo to za ovaj video. Ništa, do sledećeg. Pozdrav.